Hotel inače ima 8000, bit će sada ovaj, sa nadogradnjom 8300 i nešto kvadrata. Od toga ovaj, mi smo napomenuli, menadžer je rekao ovaj, koliko toga smeštenog prostora, koliko videli ste koliko će unutra da bude sala, koliko ovaj, i konferencijska sala i tako dalje. Biće ovaj, što se tiče upošljavanja radne snage, mi smo već počeli da raspisujemo neke konkurse, znači ovde će stvarno biti potreban jedan ozbiljan i školovan kadar. Najmanje 40 ovaj radnika biće upošljeno, različitih ovaj profesija i struktura, počevo od direktora i menadžera hotela do ovaj održavanje parkinga, parka okolo, čistačica, sobarica, kuvara i tako dalje. Sve će to da bude stvarno na jednom nivou, zato što je hotel ovaj sa 4 zvezdice, tako da ovaj, postoje tu i standardi i propisi koje ćemo mi maksimalno ispoštovati. Mi imamo neki predmer i predračun po projektu koji smo uradili, koje su projektanti naši uradili, ali bit će preko, ovaj, preko 2 miliona evra, s tim što, znači, to sigurno neće biti dovoljno, ali to sve zavisi sada, pošto smo sada isto u nekoj fazi odabira interijera, tako da i tu ovaj, cene isto mnogo ovaj, idu gore-dole, variraju, zavisi koga ćemo da odaberemo, kako, sve to zavisi, pošto i unutrašnjost i pogotovo smeštani prostor stvarno treba isto da deluje onako kako treba za jedan hotel sa takvim standardom. Od toga sve zavisi koliko će još dodatno da nas to košta i dodatna investicija i ulaganja su i u grejanju koje smo mi zamislili, za koje je urađen jedan projekat koji je ispao da ne možemo ovaj, da uradimo do kraja i sprovedemo iz razloga što nismo našli ovaj vodu koju smo tražili, koje je trebalo, mi smo planirali, po projektu je planirano ugradnja toplotnih pumpi koje će da obsluži u hotel. Međutim, voda nije nađena, sad idemo na jednu drugu varijantu. Podrška lokalne samouprave u celoj ovoj priči? Podrška je izvanredna, imamo odličnu saradnju, ovaj, bilo je nekoliko ovaj, problema, ne nekih posebnih, ali u smislu ovaj, i ovih dozvola i dogovora sa njima i mi smo skroz novi u ovom. Ovo nije naša profesija i firma se ne bavi niti hotelijerstvom, niti turizmom, ali ja sam sasvim zadovoljna i mislim da i sve ovo što smo postigli ovaj, dobrim delom je zahvaljujući njima. Mi ni jednog trenutka nismo stali ovaj, sa radovima, imali smo stvarno podršku izuzetno. I ja se zahvaljujem predsedniku prvo i lokalne samoupravi u